Pa Jeste moj narode, šta ima, šta se radi, šta se priča? Kako ste mi? Ništa narode, ja vam ovo želim bi ovom prilikom da vas poselamim. Imam jednu narudžbu, naš Kerim Albegović i Tarik Muharremić su naručili su 3 ramsteka. Pa sam odlučio da im ispečem na brzinu sad prije paname. Znači imamo još nekih 2 sata da bude pečena. Sad ćemo da vidimo o čemu se radi, narode. Narode, 3 ramsteka. Pogledaj ovo čovječe. Znači odvojeno od kostiju, znači počelo je da cvrči, znači pripremamo se, idemo, znači, ništa, to je to narode, evo ga.